rajder vatrutu, svog nefsa behutu. Pa kad plamen se vine, dođ ovamo mu'mine. Islam sve mu bereket, u njemu je naš kuvet. Islam sve mu bereket, u njemu je naš kuvet. Bismillahi ya Rahman, čuvaj namaz Ramazan. Živiš upamti, svog sedina prihvati, rašta živiš upamti. Vidi roba Božijega, šeitan bježi od njega. I kamen će zdrobiti, kad ga džezba zahvati. Islam sve mu bereket, u njemu je naš kuvet. Islam sve ostali na mejdan, kod Rabba je konak moj, dušmana se ti ne boj, kod Rabba je konak moj. Assalamu alaikum, ja sam Seva Delić, predsjednik džematskog odbora Lipnica. Ovo je naš prvi iftar koji zajednički koji smo organizovali i želimo sa ovim da nastavimo, da se družimo. Želimo, ako sve ovo bude kako treba jest, da nastavimo da ovo pređe u tradiciju. Ja sam Edin Djedović, druženje je stvarno prelijepo, prvi put je kod nas u Lipnici i nadam se da će prijeći u tradiciju i nadamo se da će svake godine biti sve više i više. U njemu je naš kuvet, Islam sve mu bereket, u njemu je naš pamti, svog sedina prihvati, rašta živiš u pamti. Vidi roba Božijega, šeitan bježi od njega. I kamen će zdrobiti, kad ga džezba zahvati.